Milorad Ulala Mekledija, bivši komandant jedinice za specijalne operacije, koji je osuđen na 40 godina zatvora zbog niza zločina, između ostalog i zbog ubistva Zorana Đinđića, prema saznanjima pojedinih medija, napisao je scenariju baš o likvidaciji premijera Srbije. Koliko god to delovalo apsurdno, možda i nije loše da čujemo to njegovo viđenje. A šta o svemu ovome ima da kaže Čedomir Jovanović, predsednik Liberalno-demokratske partije, čućete u narednih par minuta, jer je on upravo i gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobrodošli u Info jutro. Baš mi je dobro jutro, jel da? Zbog čega? Dočekali ste me tako sa lepim temama. Prvo u ovom studiju još su Zmajevi i Nestorovićevi ovde. Iz prethodna dva dana. Pratili ste nas? Pa, ko nije? Silom prilika. Čak i da se hteo da izbjegne, ne bi mogo toliko količinu gluposti. Ja mislim da niko nije pošteđen u društvu svega toga. Nažalost. A sad, šta je druga tema? Prva tema. Meni neće nikad biti prva, ali okej. Pa dobro, ali ova situacija povodom ubistva premijera Đinđića, to je nešto što će već to ostati kao neki događaj koji će se baš pamtiti na najgori mogući način. A ja mislim da je to i vama negde u sećanju najružniji događaj. Pa ne, nije mi u sećanju. Ja sam jedan od onih koji žive i dalje taj 12. marta. Ali se trudim da iz tog života potisnem one koje sam ja preživeo, a Zora nije. Zbog toga što mi je taj dan dovoljno užasan i nisam toliki mazohista. Tako da me piskaranja ili novinarske gluposti o tome šta ta životinja radi tamo negde u zatvoru uopšte ne interesuju. Ali umjesto nekog pokajanja, da neko piše scenariju i da posle kaže da je najveći mu problem ko će da financira to? Pa eto, nisu imali sreće njegovi ortaci. Oni su bili pri novcu, ali su ostali bez života. Da li mislite da će se naći neko ko će da financira taj film? Pa kako da ne? I ko bi finansirao taj film i ko bi vrlo rado umjesto igranog filma napravio neki dokumentarni. Pa finansirao neki novi, 12. mart, da završi ono što nisu stigli, što im nismo dozvolili. Ili što im nisam dozvolio. Vrlo, šta je to što može Legija da ponudi u svemu tome? Pa ponudi je. Ste zaboravili to? Eno, imate scenarija. Ima jedno 3000 stranica. To su transkripti sa suđenja za Zoranovo ubistvo. I imate presudu tročlanog sudskog veća koje je čitala Nata Mesarević ceo dan. Čitav jedan registrator. Eto, to vam je vrlo precizan scenarij od 12. marta. Rekli ste da ima ljudi koji bi financirali taj film. Da li to znači da se nismo otrasili nekih zlih duhova prošlosti? Pa nije to prošlost, to je naša stvarnost. Tu su oni, tu smo mi. Zato je ova zemlja ovako nesrećna. S tim što sada cenu za to ne plaćamo samo mi svojim životima, nego sad cenu za to počinju da plaćaju i naša deca koja žive u ovoj jazbini. Gde je neko još ima uopšte dilemu oko toga šta se recimo desilo 12. marta. A šta se zapravo desilo? Gledao sam na jednoj drugoj televiziji, pošto ne volim da kunjam do 11, gledao sam, to je bila nedelja, oko 8 ujutro je počeo razgovor sa Sinišom Vučinićem i galerijom nekih idiota na Pinku, gde su uspeli da dobace do teze da su Ivana Stambolića ubili Zoran Đinđić i ja po nalogu Nemačke obaveštene službe. Eto. U Beogradu 2024. godine. A onda, kada razgovaram sa onim za koga kažu da pušta kišu u Srbiji, on slegne ramenima pa kaže šta ja da radim sa tim budalama. E, to je naša stvarnost. Sve dok vi i svako drugi sam sa sobom ne raskrsti oko svega toga, naša deca će subotom ujutru, ukoliko gledaju vašu televiziju, a recimo gledaju da bi čuli šta se u ovom gradu dešava, pošto kod vas mogu da čuju, sigurno neće čuti na N1.
Tamo ide repriza njihovog jučerašnjeg popodnevnog programa u ovo vreme. Visi, takva im je programska šema. E onda će morati da gledaju ove životinje i da razmišljaju kako u jednom kadru može da bude čovek koji je doktorirao kod Habermasa i ovo. Ali upravo zbog te budućnosti i naše dece, to me interesuje. Snimanje ovakve vrste filma, koliko to zaista ostavlja... Znate, kada će taj film da se snime? Kada? Pa kad me ne bude. Eto. Kako ćete da sprečite to, baš mi? Pa dobro. Mislite da možete da sprečite? Da, da, naravno. Kao što sam mogao puno toga i 12. marta. Ne sve. Mogli ste da sprečite 12. marta? Ne, ja to nisam rekao. Ja sam rekao da sam mogao puno toga, ne sve, ali puno toga. Kao na primer? Pa eto sve što se desilo. Ipak smo ih uhapsili, osuđeni su. U postupku koji se vodio u periodu u kojim su naši najveći politički neprijatelji bili na vlasti, sve sudske instance ove zemlje su to potvrdile, imali su sva prava, advokate, šta god su želeli, radili su sve ono što misle da treba i da mogu i na kraju su u zatvorskim ćelijama. Većina njih je poludela, ostala bez porodica. Eto, za mene je i ludilo ako je to tačno da jedan kasapin koji je zasuo krečom Ivana Stambolića piše scenarija. Da, ali eto, neki pišu i scenarij. Ali vi ste to stavili ovde. Da. Znate, pucali su malokalibarskim pištoljem čoveku u glavu, a onda su ga živog, tako nedotučenog, zasuli kreču. I sad to je možda nekom drugom normalno. Ja to ne mogu da gledam. I onih 0,3% što za mene glasa. A ako me pitate što je ova zemlja sjebana, sjebana je zbog toga što je samo 0,3%. Samo zbog toga. I zbog toga što, na primjer, sada Beograđani ponovo treba da idu na izbore, je li tako? Malo smo ni drugima lomili vrata u ovoj prethodnoj kampanji, sad ćemo ponovo na izbore. I nisu važni birački spiskovi, i nije važno to što iz Republike Šumske, kako kažu, dolaze ovde da glasaju, ako su im oni dali to pravo glasa. A šta je zapravo istina? Šta je istina? S vaše strane. Jesu ovi izbori prošli? Istina je da je Beograd podeljen. Dobro. Ništa novo. Na ljude koji podržavaju Vučića, na ljude koje baš briga za to ko je na vlasti, gledaju kako će svojim glasom da osiguraju svoju egzistenciju, pa onda iz tog razloga glasaju za one koji su u tom trenutku na vlasti, to je opet Vučić. I to su oni što u tišini glasaju, ovako kevće sa strane. Oni kojima je ko zna koliko puta u tišini pomogao on, oni pomoć primili pa se sutra ritnuli na njega. I postoji jedan deo društva koji tako gravitira ka meni, koji od Vučića uopšte ne zavisi, ali iz nekog ličnog stava na njega ne pristaje, neće nikad pristati. I onda to sve kad saberete, dobijete takve rezultate izbora i nemate šta da radite sa ovim gradom, nego zavisite od zmajeva. A gde kategorišete? Od zmajeva za koje je zemlja ploča, od lekara poput onog ludaka što je bio ovde prekjuče, koji je ginekologa, bori se protiv vakcinacije, pa da pitam ja to kretena da li je on čuo za vakcinu protiv papilona virusa. Koga tačno, pošto bilo je njih više u studiju? A ima više, svi su kreteni. Svi su kreteni. Pa da, da, mislim na toga što je protiv vakcinacije. Znate, ja imam tri devojčice i imam sina, i Mihajlo i Ana su vakcinisani, a kad stasaju, bit će i Zora i Anđelija. I sada je to lekar, pa nek priča o ovoj deci što su sad obolela od boginja, ili ovim ljudima koji ostaju bez pluća zbog velikog kašlja, u 21. veku, u 2024. godini, Srbi su kreteni kakvi nisu bili pre 100 godina. I sada ovaj grad, u kome živim ja ceo život, vi, koji je prepun fantastičnog sveta, zavisi od toga šta će zmaju da pade na pamet. Zašto? Zato što ne mogu da se dogovore dve liste. Što nije im konforno? A zamislite koliko je bilo meni konforno 5. oktobra da se dogovorim sa SPS-om. Kako sam u tome uživao. Ne postoji nešto što je važnije od
od naše komfore. Tako da je bilo pametnije, gledam Vučića, ne znam koliko on gleda mene, ali se meni uopšte ne dopada ideja nekog satiranja Beograđana po ko zna koji put u nekim novim ludim izborima, samo zato što oni jedni sa drugima ne mogu da se dogovore. Neka sednu, neka naprave tehničku vladu, gradsku, koja će se baviti bulevarima, kanalizacijom, garažama. Kako kada opozicija sad ide u Brisel? Ma, neće, neka se dogovore. Neka se dogovore kako znaju i umeju. Pa neće da idu na pregovore. I neka izađu pod ovaj grad i kaže, evo, dogovorili smo se. To će tako biti narednih godinu dana. Za tih godinu dana ćemo promeniti taj glupi zakon kojim smo sebe osudili da politički zavisimo od ljudi koji ovde ne žive. Ne mislim uopšte pritom na ljudi iz Republike Srpske. Moj princip je, i to je princip svake normalne demokratije, da glasaš tamo gde plaćaš porez. I to nije Vučić uradio, to su oni uradili. A onda je on, kao što je to toliko puta do sada uradio, njih dotukao njihovim oružjem. Oni su delili frekvencije, oni su bili suvlasnici Pinka, oni su sa vašim vlasnikom, glavnim urednikom i najpoznatijim menkerom Vučićevićem pravili kurire, presove, planirali Informer, a sada bi to da razapinju po Srbiji. Tako da vam kažem, to je moje mišljenje o izborima. Ili na izbore treba da idemo u maju kako? Tako što će za mene biti zatvorena N1, Nova, RTS, Pink i 90% lokalnih stanica. I možda doći će ovde kod vas u studio dva sata pred izbornu tišinu i možda će kod Marića doći, pošto on s vremena na vreme onako pukne mu film zbog ludaka sa kojima sedi po ceo dan u studiju, pa me pozove, kaže daj dođi neko normalno da sedne sa mnom. Pa ja to učinim. Dobro, ali koliko vam ide u korist isto da idete na određene te televizije koje ste naveli, gde se zaista pojedine izjave i montiraju i seckaju? Ne radi se uopšte o mojoj koristi. Ja govorim, uopšte nisam važan ja. Ja vam govorim na što liči. Pa dobro, ali treba narod da vas čuje. Prosto evo sad ste pričali ste o... Mene narod ne mora uopšte više čuje, narod sve zna. Ja vam kažem nešto. I to je Milošević bio u pravu kada mi je to rekao. Ja sam poštovao, nisam razumeo, ali on mi je rekao, nema jednu stvar nikada da zaboraviš. Mlad si, Srbija sve zna. Drugo je pitanje kako se ponaša. Tako da znaju ljudi. I doći će oni pre ili kasnije na ovo što ja govorim i za što živim, kao što je došao je Vučić pre 12 godina kada je raskrstio sa tom politikom 90-ih i doveo Giulianija ovde u kampanju 2012. gradonačelnika Njujorka. Nije doveo Žirinovskog. Ko što je sad doveo Voznjak, a nije doveo neku budalu. Tako da, vidjet ćemo. Ali ako narod sve zna... Jesam pokvario sada koncept, nisam. Ne, kakvi. Ako narod sad zna, kao što ste rekli, sve zna, kako narod onda nije prepoznao ovu dečiju igru? Ali zaista je dečija igra kada je u pitanju pokret Mi glas iz naroda. Kako nije prepoznao? Pa kako? Imali su više, na primjer, glasova od vas? Pa dobro, nije sporno da u ovoj Srbiji ima 5% ludaka. Jel vas to čudi? U političkom smislu, neću nikog da vređam. Ali stvarno, da vi mislite da je normalno neko ko glasa za čoveka koji priča o tome kako je sad sleteo, a vi vam koji je poletao... Ali glasalo. Koji je poletao 87. godine. Pa dobro, to je dijagnoza. Politika nije racionalna. Šta, nema veze. Oni misle da su, ne znam, da su osvetili meni tako. Nisu. Ja ću se provući kroz ovo vreme. Ne daj Bože da ih oni leče. 20. maj je negde krajnji rok, je li tako, za izbore? Ja da vam kažem nešto, ja sad to više uopšte ne znam. Kako? Pa tako što ne znam prvo, kada će, da li će biti konstituisana skupština, neće biti konstituisana. Pa dobro, ali pratite? Pa pratim, ali... Vaš grad, vaš narod, prosto vas interesuje. Pa ko može da prati to što... Možete vi to da pratite? Upravo sam to htjela da vas pitam, ali možete da ispratite i da pohvatate sve ko je s kim, kad šta? Ne, SNS ima većinu, ali nije hteo da konstituiše gradski parlament. Pošto nije legitimno. Znači, to što su dva odbornika od Nestorovića prešla na stranu Vučića. A od kada to u policiji nije legitimno? I prvo, od kada se to ošte pitanje postavlja ovde kod nas u Srbiji? Šta je bilo legitimno? Da mi izlomimo Dačića 2008. godine i da na kraju pravimo koaliciju Tadić, koji mene izbacio iz Demokratske stranke, Kičmu mi lomio čak i na tim izborima, Dačić,
koji se onako bratski izmirio sa Tadićem, rekao svako ima svoj bol i ja dušmanje nije jednog i drugog. Pa smo eto napravili koaliciju u kojoj ja nisam, LDP nije bio, ali smo manjinski podržavali. I tako 4 godine. I tako je svaka vlada u Srbiji pravila. To je bilo legitimno 2012. godine. Evo da pitamo Vučića i Tomu što su očerupali Tadićevu koaliciju. Maja Gojković je bila sa Tadićem u koaliciji. Otkud završi ona 2012. kod Vučića? Dinkić je bio sa Tadićem. Otkud on završi kod Vučića? Rasim Ljajić na Tadićevu listi. Kako je završi kod Vučića? Znači, to je malo tucanje ovog naroda u mozak. Lepo, legitimno je sve što se stranke u parlamentu dogovore. U tom pokretu nije niko normalan. Šta je legitimno da ima 6 ludaka u koaliciji umjesto 2? Nemoj da maltretiraš ovaj Beograd. Dogovorite se, napravite gradsku vlast i vodite ovaj grad, ne terajte ljude ponovo na izbore, poubijat ćemo se. Eto, to je jedino tačno što je Šapić rekao. A šta je tačno što je Šapić rekao? Pa da više nikog ne obavezuje rezultati izbora. Što bi neko priznao rezultati izbora? Mi smo sebe do toga doveli. Mi koji smo 2008. godine, kada je bila mnogo teža atmosfera u zemlji, neuporedivo teža, kada se glasilo između Tadića i Nikolića, zapravo se odlučivalo o orijentaciji zemlje. Kada je Koštunica onako podmuklo, terao DSS da glasa za Nikolića da bi srušio Tadića, ali nije imao srce da izađe pa da kaže narode, sklonite ovog izdajnika. Pa je onda onako, kao pravi ono samoubica, podneo ostavku, pošto je Tadić izabran za predsjednika i tražio vanredne izbore. 2.100.000 glasova prema 2.030.000 glasova. I ni jedan prigovor. Nikolić je priznao 9.50 rezultati izbora. Evo ovdje moram da gledam da li je došao neko iz HNH-a i sa Čekrčića da glasa i za Hale Limes. Što ste donali takav zakon? Što niste jednom pomenuli to ove 3 godine koliko naričemo svi po Srbiji o ne znam kakvim uslovima, idemo po tim okruglim stolovima i brukamo se, dolazi nam neki Bilček da nas uči politici. Ali znate kad je Odir došao 2001. godine da razgovara sa mnom o izmeni zakona o izboru predsjednika da bi bila uklonjena ona norma po kojoj predsjednik ne može biti izabran ako je glasilo manje od 50% upisanih u birački spisak. Znate koliko je trajao razgovor? 3 minuta. 3 minuta. Pa su otišli kod Zorana da se žale. A kod Zorana je trajao 30 sekundi. Znate, mi smo zemlja koja je osnovala konferenciju evropskog bezbednosti i stabilnosti. To je preteča OEPS-a. Prva redovna konferencija održana u Beogradu u 76. ili 7. godine. Nisam ja neko ko kutu trubi o suverenitetu tek tako, ali valjda postoji neki dignitet. Dobro, ili smo i dalje onako u zbegu. Niko nije pomenuo sve to. Što niste mislili o tome? Ako je to problem? Nikad ne bih rekao da sam izgubio izbori zato što je došao neko da glasa iz Republike Srpske. Iako možete da mislite šta mislim o onoj Trivićki koja je veći četnik od Dodika, kad dođe pa mi glasa ovdje u Beogradu, s kojim veze nema. Ali šta je sad u pitanju? Je li sueta, novac, ideje, ideali, pa ili već srpska posla? Šta je sve, u pitanju? Sve. Nisam toliko, ja nisam toliko verziran za to vaše pitanje. To je više onako u domenu medicine. Sve je tu. Kad se tako ponašaš prema zemlji, onda ne znaš šta drugo može da očekuješ. I zato smo ovako ludi. I ne vidimo šta se dešava oko nas. Ne znam da li neko to primećuje. Ali upravo ovo što izbjegavanje da se konstituiše Skupština od strane, na primjer, kad pogledamo Nestorovića, koga on tu podržava? Koliko zaista misli o narodu i o građanima Srbije na taj način? Koliko misli? A koliko je mislio kad je rekao ovaj smešni virus i kad nas poslao u šoping u Milanu? A kako onda došlo? A posle toga koliko 50.000, 60.000 ljudi smo izgubili. Koliko divnog sveta. Evo, prošle Novo godine, nema Balaševića. Smešni virus. Jel treba da vam nabrojim sve one koje smo izgubili? Od smešnog virusa. Pa samo jedan, samo narod koji sam sebe ne poštuje. I političari, koji baš briga za taj narod, mogu da dozvole takve pojave u politici. Pa izvinite, vi ne možete da izađete, da se pojavite u Fudbalskom savezu Srbije da kažete sad bi ja da budem trener i da uzmeš da vodiš klub. Pošto ti prvo završiš školu, pa te neko pregleda, pa kaže može ili ne može. Samo u Srbiji odeš, predaš listu, proglasiš se zmajem i onda bljuješ vatru po zemlji. Pričaš gluposti. Kako vratimo Srbiju Srbima. Pošto neko... Ali dolazimo u neku čudnu situaciju, mada, ok, bilo je i tako i pre, da svako može da se bavi politikom. Ba, da vam kažem nešto. Pa, ja nemam ništa protiv toga. Neka se bave politikom. Ali politika samo sebe mora da štiti.
politika samo sebe mora da štiti. Mora da vodi računa o tome. Jer to nije pitanje nekog mog ličnog pogleda na sve, nego onog što su posljedice. Ko će, pa čekajte, oni sad treba da donesu zakon po kome mi treba svoju decu da šaljemo u vojsku. Je li tako? Nestorović, da dam mog sina. Ili takvima? Je li imate vi decu? Imam. Pa jel bi dali vi njima nešto? Pa dobro, ja sam... Prvo što bih rekao, pokazujem fotografiju, čuvaj se ovih ljudi. Kad vidiš ovako nešto, beži od toga. Najmanje što mogu da kažem. Na šta liči ovo sve? To je pitanje. Znate, mi smo puno toga izgubili umeđu vremena. Izgubili smo pravo da imamo ozbiljnu farmaceutsku industriju, elektronsku. Zbog koga? Nekada smo prvi računar u Kinu je otišao... Odjela ga delegacija Privredne komore polovinom 70. godina. To je bio, mi se zvao Pakom i u Nišu su ga pravili. Prvi računar. To mi je pre 15. godina rekao gradonačelnik Šangaja. U Šangaj su ga doneli. A to je zemlja nekad pravila avion. Pa smo tako gubili jedno po jedno. Jednom smo uzeli kup šampiona u futbolu, bili prvaci sveta u futbolu. A danas rentiramo igrače da bi mogli da sastavimo košarkaški tim. Ok, sve se promenilo, pa tako i to. Dobro, ajde da se vratimo na Beograd. Šta vam smeta trenutno u Beogradu? Meni? Da. Šta bi menjali da ste na mestu gradonačelnika sad? S obzirom da je profesor Nestorović zaista bio sasvim jasan da mu rad gradonačelnika Aleksandra Šapića apsolutno ne odgovara. No dobro, ne znam šta mu Šapić, nije pristao da mu bude pacijent, ne znam u čemu je problem. Da je Storoviću sve odgovara, naravno. Kako se zove čovjek koji promeni toliko partiju u životu? Pa ja bih rekla preletač. Prevarant, ne preletač, nego prevarant. Pošto su valjda postoje neke ideje u koje veruješ, za koje živiš. I znate vi koliko ljudi umrlo verujući u ideju komunizma, socijalizma? Svoje živote dalo. Koliko je mladih dalo svoj život verujući, recimo, u sve to. Dobro, vidjeli smo promenu njegovih ideala, zaista političkih. Pa ne, sad ne govorim lično o njemu. Pa imate ovde, pogledajte ih, imate koliko hoćete. Evo, ovde vidim dvoje, troje iz moje partije. Pa su među vremenu promenili ko zna koliko. To ne može tako. Ili nisi znao šta radiš. Onda kaže, izvinite, pogrešio se, meni sam znao. Pa onda znaš, aha, a šta nam garantuje da sada ne grešiš? A ovako prošetaš, Savez komunista, pa SPO, pa JUL, pa Demokratska stranka, pa G17, pa Zmaj, pa Glas naroda, pa mi. A koliko ovo može samo da bude jedan bljesak za Nestorovića? Pa dobro, jeste. Šta? Da ne bude kao sa... Pa samo nam prođe život, samo nam prođe život u tim fleševima, znate. Pojavi se Saša Janković, pa malo on flešne, pa se pojavi Saša Radulović, pa on flešne, pa onda ne dajemo Beograd patka flešne. Košta li nas to? Pa naravno da košta. Politika je ozbiljna. Dobro, sad se nekako vratili. Zato nijedan ozbiljan posao nismo završili. A sad imamo ludi svet. Pa bi sad u ovom svetu mi da rešavamo Kosovo. Ili, na primjer, u ovom svetu sad neko mene može da razume kad kažem, čekaj, stajite, šta će biti sa mojom zemljom, pošto vi polomite kičmu još jedan puta kao što ste lomili u Hrvatskoj i u Bosni. Ne promenite je, a nametnite joj neki format i okvir u kom treba da živi. Pitaju me, ne znam, kakav je plan Vučića za Kosovo? Nema plan. Kao što ga nije imao niko pre njega. Jer ne može ni da ima. Kako može da imaš plan za nešto što je završeno? Šta je završeno? Priča sa Kosovom je završena. Mi smo Kosovo izgubili kao država. Izgubili smo ga u ratu, ali ne zbog rata. Izgubili smo ga pre toga zbog toga, zato što je se svaki smisao života u zemlji koja je ovakva kakva naša, on je nestao za albanski narod koji je tada bio deo našeg društva. Nisu želeli, mi smo Srbija postali tako što su svi od nas otišli. A prvi smo državu imali. E, zašto su otišli i gde su danas, a gde smo mi? E, to su pitanja o kojima se razmišlja i na koje se daju pametni odgovori. To se ne radi kroz monolog, nego se o tome razgovara. Kako ćemo sačuvati u ovom ludom vremenu ovaj narod? A gde se razgovara o tome? Razgovarate u Skupštini,
Razgovarate u svojoj koaliciji, razgovarate u svojoj stranci, razgovarate na tribinama sa ljudima, razgovarate u televizijskim emisijama, o Kosovu razgovarate na Kosovu sa onima koji predstavljaju albanski narod, a to je u ovom trenutku Kurti. Mislite da s njim se može? Može da se razgovara sa njim, kao što je moglo sa svakim da se razgovara. Sećate kada smo bežali od albanskih političara, onako, ko đavo od krsta? Ko da su nas tukli ono u detinjstvu svaki dan? Pa si Tadić pravdao što se u Daskopskom aerodromu ili bila magla, slučajno sreo sa Čekom koji je došao na avion pre njega pa nije avion poleteo. A napadali ga radikali da je bio u čekaonici tamo, da je sedeo zajedno sa Čekom. Pa nisi sa Tačim smeo da razgovaraš. Pa nama nije valjao Rugova. Pa nam nije valjala ta galerija likova iz UČK. Tači, Haradina i... Da nam ne valjaju, nego prosto... Pa ne, pa sad nam ne valja, da vam kaže, sad nam ne valja Kurti. A onda, sad svi kažu, e, da nam je Tači tu. A sa Rugovom bi sve bilo lako. Tako ćemo sutra misliti i o Kurtiju. A čekajte, kako da nam valja... Jer će doći neko još rigidniji. A kakav bi čovek, patriota, bio kome odgovara Kurti? I koji bi ostao ravnodušan prema svemu onom što se dešava dole? No, bio bi normalan čovek. Bio bi normalan? Normalan, da. A sa kim vi hoćete razgovarati? Sa nekim ko dole nekoga predstavlja ili sa onim ko vama odgovara? Pa ko vas pita za to? Pa znate kada bi ja došao subotom ujutro... Šta biste radili sa narodom koji je dole... Znate kada bi ja došao subotom ujutro kod vas u studio da razmišljam šta bi prvo radio ovog jutra? Sad bi bio sa drugarima, sa nekim bi sedeo na kafi, pričali bi, smijeli bi se, bežu bi od politike, onako kogod mogu, kako me noge nose. Pa sam došao ovdje zašto osim neku obavezu. Prema ovom društvu da mu kažem koliko hoće da čuje. Ne da bi ja sutra bio mi rekao, jesam vam rekao, ne zbog toga. Ja stalno nešto pokušam da uradim. Znači, Kurti je legitimni predstavnik albanske zajednice na Kosovu. Sa njim Vučić treba da razgovara, naravno. Zašto je on legitimni predstavnik srpske države, predsednik je. Njega su birali Albanci, Vučić su birali Srbi ili građani Srbije. Ne možemo mi da biramo onog sa kojim ćemo da razgovaramo. Mi možemo jedino da kažemo, on je relevantan sagovornik ili ne. Pa ako se sa njim dogovorimo, onda će to što dogovorimo biti poštovano. Ako se ne dogovorimo, neće biti. A ne da se dogovorimo mi ono ko što je Milošević vodio Egipćane. I imamo nesrećnog Sejdu Bajramovića, vi ne znate koji je on, je li tako? Ne znate koji je Sejdu Bajramović? Ne. Da, Sejdu Bajramović je bio albanski član predsjedništva SFRJ, sin mu poginuo u Čapljini. Išli smo da, bio je helikopterski desant na tu kasarnu, da izvučemo vojnike koji su bili opkoljeni. On nije stigao, za njega nije bilo mesto u helikopteru i ostavio svoje kosti u Čapljini. Sin člana predsjedništva SFRJ, Sejdo Bajramović. Ono što bi rekli, pošteni Albanac. Eto, čovjek koji veruje u Jugoslaviju, bio je za neki mir, dogovor. E, tako, morate razgovarati sa Rugovom kad Rugova njih predstavlja. Sa Tači kad ih predstavlja Tači, sa Kurtijem kad ih predstavlja Kurti. Ja ne mislim da Vučić ima neki lični problem tu da sedi s Kurtijem, jer nije Kurti neki zmaj. Ne, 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 ali mi smo i videli da naša strana nema nikakav problem. Imamo problem s drugoj strani. Ne, naša strana ima puno problema. Ali ne sa Kurtijem, nego sa Srbijom. Sa Srbijom. Onom koja ćuti. Onom koja ćuti kad izginu momci u Banjskoj. I onda se čudi. Pa čekajte, ne ćute. A ćuti? Pa ne, ćuti, lepo ćuti. Imali smo i protest i miting dole. Gde? Pa jeste ispratili? Gde? Jesam ispratio, da. Palili su sveće dva dana posle toga od hrama Svetog Save. A šta mislite da narod dole u Srbiji može da, srpski narod dole može da uradi? Taj narod dole ne može ništa da uradi, meni ga je mnogo žao. Ja od njega ništa i ne očekujem. On već radi ono što prevazilazi granice normalnog. Opstaje dole. U nenormalnim uslovima. A šta vi možete da uradite za njih? Ja mogu sa ono što radim sve vreme. Da govorim istinu i tražim od ljudi da... Vi biste stajali sa Aljbinom Kurtijem i prihvatili njegove predloge. Koje njegove predloge? Pa, na primjer, evo, za nezavisno Kosovo. Ne bi nikad prihvatio ovakvo Kosovo. Kako biste prihvatili? Kosovo koje je država srpskog i albanskog naroda. Kosovo zasnovano na principu konsenzusa i konstitutivnosti. Znači, nema preglasavanja oko fundamentalnih odluka. Kosovo otvoreni granica prema svim susedima, široke decentralizacije u oblasti zdravstva, obrazovanja, bezbednosti, socijalne politike. Mislite da je to moguće? Hoćete da vam otkrijem istinu? Može. I mi, Albanci, imamo dve noge. I do zemlje su. I imamo jedno srce i glavu. I znate kako, to srce, bez obzira da li je u srpskim ili albanskim grudima, znate, majka isto voli sina. I kad je ode sin u Banjsku s jedne strane Ibra, a drugi s druge strane, jednako brinu za to dete. Da, ali zbog čega spominjete tu Banjsku? Nemojte da zaboravite. Zaboravljamo sve što je prethodno bilo. Ne, zato što je to tragedija naša.
A ono sve pređašnje što nije bilo, što bilo nije tragedija. Sve, ovo je poslednje. Hoćete nešto drugo da vam kažem? Nije poslednje, kako poslednje? Šta je bilo posle toga? Kako šta je bilo? Pa svaki dan je nešto. Pustite to. Ne lete na Kosovu glave svaki dan. To je prekretnica velika. I to je ono što je loše. Jer se svi ponašaju kao da se na Kosovu ništa nije desilo. Znate šta? 98. godine... A treba glave da lete da bi neko reagovao? Ne. Ne, ali ne samo da dozvolimo da glave lete. A mi se ponašamo upravo tako. Onako tu srčanimo oko Kosova, dok nam se ne otope zamrzivači. Kad nam se otope zamrzivači, sa su Amerikanci surovo bombardovali grafitnim minama, onda tražimo od Miloševića da nam vraća očeve, braću i sinove sa Kosova. Pa okrenemo tenkove, dignemo tri prsta, podvijemo rep, dođemo u Srbiju, a dole ostavimo narod. Čast nekim izuzecima koji su tamo trčali, poput Baneta Ivkovića i Bake Anđelkovića, pa sve da živu glavu izvukli. Da ne govorimo o sebi. Spomenuli ste negde sad Slobodana Miloševića i sad me interesuje kako se sva ova situacija dešava u poslednje vreme. Neretko nam dolaze ljudi koji su nekada bili u prvim redovima kada je bio 5. oktobar, a sad nekako poginju glavu. Naprimer, ko? Pa mnogo ih je ovde. Pa ja stvarno ne znam. I od analitičara, i od političara. Koji ste vi godište? 82. 82. Pa dobro. Bila sam već na fakultetu kad je to bilo. Pa ja stvarno ne znam da ih je bilo mnogo. Ne znam, ko to pogne glavu? Zbog čega? Meni je... Hoću vas da pitam, da li ste vi promenili stav o tom 5. oktobru? Da li vam je on i dalje za ponos ili... Ja samo ličim na zmaja. Pa naravno da je za ponos. Pa to je jedan od najozbiljnijih političkih gestova našeg društva. Naravno da mi je za ponos kako sam sačuvao onu političku jedinicu u Skupštini koja je pucala izbezumljeno suzavac po nama. A onda sam ih sve izbio da niko nije stradao. O tome ćute, o tome niko ništa ne govori. Dok je na stanici Morava, a to je Republički centar veze MUP-a, vrištao kako ubijamo policajce u Skupštini. Sve sam, tada je skinuo, komandant jedinice je skinuo kacigo sa glave, počeo da plače i poljubio me. Izveo sam ih sve, iz Skupštine bilo ih je 200. Sa oružjem otišli su kući. Komrakova sam spasio, jeste, cipelari mi su... Ali jednu paralelu, samo da vas pitam. Šta je Miloševiću falilo? Živio je u svojoj kući. Samo sekund, ja sam mesto voditelja. Je li ubije neko? Ne, interesuje me ovo, jedna samo paralela. Sadašnje, pre dva meseca upadu u Skupštinu opozicije i 5. oktobar. Ba, dobro. Pa ne znam šta očekujete da vam kažem. Pa interesuje me, isto su upali u Skupštinu. Nisu je palili, ali okej. Na koju upu Skupštinu? Pa ste gledali? Jesu. Pa? Pa recite mi koju upu. Pa je li to za ponos? Pošto se vi ponosite sa 5. oktobru, to me interesuje. Što borite to sa 5. oktobru? Kako to vezima sa 5. oktobru? Pa ne može se ni, jer ovo je bilo u pokušaju. Ono je zaista bilo... Šta je bilo u pokušaju? Pa ovo što se sad desilo. Dobro, najmoj, dajte, budete ozbiljni. Ja sam rekao o tome šta mislim narednog dana. Kad sam pobesneo, jer su tako izvili ljude, gnevne, koji su i na sebe ljuti. Neki klince koji su tamo nastradali. Pa šta očekate kad krene policija, posle 3 sata? Stavite onaj šlem na glavu i spustite vizir da vidite kako to izgleda iz njihove perspektive. Vi ste su oni glasili za Vučića? Pola njih nije sigurno. Pa da nema, to su stigli iz neke istočne Srbije, centralne, ovde žive po samačkim hotelima, jedva sastavljaju kraj sa krajem, porodice su im tamo. Ako se nisu oženili, ovde ne mogu nađu devojku, ne znaju šta će s njom, pa ako nađu nekog da dele zajedno, kiriju po pola, kolika im je plata, i onda završe u Skupštini grada, svi su podvili repove, sakrili se, pustili onu decu da bacaju kocke po njima, i na kraju, pa znate ko je prvi ušao u Skupštinu? Pa ja. Da, to znam. Pa što nije Đule bio prvi ispred Skupštine grada? I šta će u Skupštini grada? Šta se tamo traži? A ja još imam upalu stomaka, gledao sam Minju Miletić na 92. preksinoć sa onim Koštunicom u pokušaju, radila intervju. Eto, ja predlažem ljudima to pogledati, to je nešto najsmešnije što sam vidio u posljednjih nekoliko meseci. Biće im lepši vikend. A još jedno samo pitanje. Spomenuli ste Dragana Đilasa. Nekako ga nema u prvim redovima kad se dešavaju takve neke stvari? Pa, to nisu dovoljno komercijalni poslovi. Tamo gde je lova, tu je u prvom redu. Što nije loše, evo, ništa protiv toga. Za koga? Pa prvo za njega, onda i za ljude koji imaju interese od toga što radi. Meni ne smeta to što se on bavi poslu. Ja apsolutno nemam ništa protiv toga. Samo ja kad to radim, ja ništa ne krijem. I drugo, ako pozovem ljude na demonstracije, znate kad bi meni štrajkovala glađu Nataša Mićića da ja to gledam sa strane?
A da ne govorite o onom wunderkindu iz Kosovske Mitrovice, koji najavlja štrajk glađu, onda se seti da mu je slava za dva dana, pa ne može ipak jer je na postu. I onda ostane Marinika tamo na proteinima iz mandarine. Pa dobro, znači nije post. Pa dobro. Nije štrajk, u stvari. Pa ne znam, ali agonija, bilo mi je žao. Dobro, a sad ovo što odluze... Žena ima porodicu, ima decu, to niko ne zaslužuje, meni je žao što do toga došlo. Ja to ne bi dozvolio. Da. Svako na takav način ne bi. Da. Opozicija odlazi u Brisel, nakon Strasbura odlaze u Brisel. Za šta idu tamo? Pa ne znam, pitajte. Pa ja bih rado ih pitala, ali oni neće da dođu. Neće da se odazovu našem pozivu. Pa eto, onda imate odgovor. Da imaju nešto da kažu, došli bi. Što ja nemam problem da dođem kod vas. Ja odem gde god me pozovu. Ali umjesto da ostanu sad u Beogradu, zato što je veoma bitna situacija i pitanje o kome će se odlučivati i da pregovaraju sa predsjednikom, oni odlaze tamo. Znači što, nije problem što neka idu, ja nemam ništa protiv, nek svako ide gde misli da treba. Neće tamo naći ono što nam je potrebno. To ne mogu tamo da nađu. Ni u Francuskoj, ni u Briselu. Znate šta je, Borko Stefanović je potpisao sporazum o tablicu. Da. A danas čeriče Vučića, što posle 13 godina i dva produžetka po 5 godina, a onda samo što smo zaratili poslednje tri. Mi počinjemo da primenjujemo nešto što smo potpisali 2011. E, to je ono što se meni dopada. Neću nikog da idealizujem, neću nikog da pravdam, niko tu nije nevin, ali meni je to besmisleno. Neće se u Briselu naći ništa, ovde mora da se nađe. Moraju da sednu jedni sa drugima da razgovaraju. Ili narod mora da se opameti pa da shvati da ipak mi je ovde, da smo upućeni jedni na druge i da moramo da živimo jedni sa drugima. Pa taj Šapić je bio Đilasova desna ruka. Pa čekaj, nije valjda sada on Nemac. Sada su Nemci ušli u Beograd sad u decembru mesecu, zauzeli. Pa tako se ponašaju, kao da su sada neke okupacione vlasti u gradu. Tako se ponašaju. Šta je sad sramota, sedi sa Šapićem i razgovarati. Sedi čoveč, toliko si sedeo sa njim. Razgovarati, pita ga, šta se desilo pa smo završili ovako u živom blatu. Daj da vadimo jedni drugi i da vadimo da čupamo ovaj grad. A kako u živom blatu? Pa Beograd je nikad lepši. Mislim, toliko se razvija stvari, sve. Čuli smo sve šta je u planu. Zašto toliko upiranje prstom? Pa zato što ja ne govorim o zgradama i asfaltu. Dobro, a putovi? Ja vam govorim o međusobnim odnosima. Pa škole? Ja vam govorim o međusobnim odnosima. Znate, i te škole, pogledajte što se pretvorile. Ja vam govorim o međusobnim odnosima. O atmosferi u društvu. O tome pričam. O činjenici da ne prolazimo test racionalnosti. Da smo u stanju na sve da se ritnemo i na sve da pljunemo samo zato što to dolazi od nekoga drugog. Dobro, ali ne možemo mi za sad za sve da krivimo predsjednika Aleksandra Vučića ili ne znam sam se ili Šapića. Ja ga nisam... Ko je kriv za onda to što se nešao? Ja ga nisam pomenuo uopšte. Niti sam mislio na njega. Mislio sam naše međusobne odnose. Nije to samo u politici. To je tako i na svakom drugom koraku. To je tako u medijima. Pogledajte kakva je atmosfera među vama. Pogledajte na što liči. Jedan dan bi onako cipelare gocu Zelac na Pinku, onda drugi dan neko baci letke tamo u N1, onda treći dan jedno udruženje novinara, četvrti dan drugo udruženje novinara. Dolaze tamo Kinje Bujketa, svaki dan se pojavi neko ispred RTS-a da mu kaže da je zlo. Čovek kog je Milošević osudio na zatvor. Jedan od najhrabrijih novinara koje je ovo društvo imalo u poslednjih 50 godina. Urednik Evropljina koji je zabranjen. Urednik politike na engleskom jeziku jer su ga 90. godine sklonili, nisu mogli da ga podnesu zato što nije pristao na Miloševiću čizmu u politici. Glavni urednik RTS-a isti 17 godina. Nenad Stefanović. Oni su ga postavili. I sada šta? To je postalo besmisleno. O tome govorim. Govorim o kulturi. Da imate naše i vaše glumce. Naše i vaše pisce. Našu i vašu nagradu. Pa ko je za to kriv? Svi smo krivi. Meni to nisu, svi smo krivi. Kad ti ne funkcioniše odnos sa ženom, nije samo ona kriva. Nađi odgovor na to. Ako nije u pravu, nađi odgovor na to, pa izvedi taj odnos na pravi put. Svi smo krivi. Kriv mi je Vučić za onaj glupi transparent u Skupštini. Dosovci opet bi da kradete. Ja mislim da se pola Srbije dobilo upalu mozga. Kakav sada DOS? Bilo pre 25 godina.
A pritom je više DOS-a u SNS-u nego na ovoj drugoj strani. A da ne govorim sada o svemu drugom što smo tamo videli. Na svu sreću bio je čovjek, on je matematičar tu, pa on ignoriše stvarnost, on je terao po svome. Inače da je bio neko drugi poludeo bi pokušavajući da razume šta se to tu radi. On čovjek čitao ono kako treba po redosledu, konstatovali su da su verifikovani mandati, onda je neko položio zakletvu u skupštini, neko drugi se sam sebi zaklinjao u skupštinskom holu, jer to je ozbiljno. A šta ja mogu da kažem u skupštini što će biti ružnije od toga? Što rušiš ono što je deo tebe? Što bi te ja sad poštovao ako poslanik? Što bi poštovao vaše odluke? Čemu to sve vodi? Evo, ova zemlja treba da se leči. A na zavru zmajevi su nam lekari. Što možete da očekujemo? To je, što ćemo da očekujemo od 1. marta? Ne znam, stvarno, da vam kažem. Ja ono što vidim to je da ovde se Vučića, a niko drugi se i ne bavi politikom. Ja nisam video da je neko sada rekao, evo sad mi izlazimo s alternativnim planom, pošto očigledno da nas guše zbog Kosova, da to ide nekim svojim putem i da to više ne može da se zustavi i da je to manje ili više gotovo sada slobodan pad. I samo pitanje u kojoj meri je kontrolisan. Čujemo po neki komentar tako, eto, brine nas, ko što Escobar kaže, brine nas to što su u Prištini rekli da neće doći na razgovore o dinaru. Znate koliko ih brine? Pa baš ima ono, mnogo imaju Srbije od toga što je pretrnuo Escobar. Mnogo ga brine. Pošto ga znamo od 95. godine, pa mogu to da vam kažem. Strašno ga brine to. Dole ljudi ne mogu dobiju platu. Naravno, Kurti upravo kad kaže mogu da uzmu evre. Svi oni imaju kod kuće evre. Imamo i mi, ja imam novčaniku. Ne znam li imate vi, ali ja imam evro novčaniku. Ali ti ljudi taj dinar doživljavaju kao deo nekog svog suvereniteta. Neće da se odreku svoje zemlje. I ja to razumem. I kad ja kažem Kurti, jel možeš da razumeš ti s ovom tvojom kuštravom glavom? Da i mi Srbi volimo svoju zemlju kao što ti voliš svoje Kosovo. I da nešto moramo da uradimo. Jer smo na istom. Hvala vam na ovom gostovanju.